Sa početkom u 9 časova u maloj sali Skupštine opštine održana je 7. sednica privremenog organa opštine Smederevska Palanka. Kao i do sada, gotovo sve odluke ovog tela nisu donete jednoglasno. A nismo dobili taj plan rada, ja to ne vidim iz zapisnika. Ja to može zapisnik nije ušao brku u preduzeće da da plan rada. Koji mora da uđe papire, mora da uđe sve. Kako može ad hoc da da plan rada? Tako je radila ova skupština. Ne može ad hoc da uđe ni u preduzeće. Pa tako je radila tako smo, to je da došlo u situaciju. Čekajte moja. Znači manje je šteta smeniti direktora i staviti novog koji će da donese plan rada nego ostaviti veku su kosmogu. Jedan od članova privremenog organa, dr. Milan Brkić, zbog godišnjeg odmora nije prisustvovao dosadašnjim sednicama. On je za našu televiziju o prethodno donetim odlukama privremenog organa opštine Smederevska Palanka rekao. Mislim da su donete neke odluke ad hoc, da nije napravljen kompletan pregled onoga što se radi i stiče se utisak da se odluke donose u cilju razračunavanja sa nekim ljudima koji su neistomišljenici i koji imaju drugačiji stav i drugačije razmišljanje. Očigledno je da su imenovani direktori javnih preduzeća, da od njih nije tražen uopšte plan i uopšte nemamo ideju kako će ti ljudi da rade u nekom narednom periodu, nemamo uopšte nikakvu potvrdu ni toga da su direktori koji su prethodno radili loše, jer nemamo izveštaja o radu tih javnih preduzeća, osim činjenice da su dugovanja u javnim preduzećima jako velika, da imamo izveštaja o radu i da imamo ideju kako će u budućnosti raditi novi direktori, bila bi drugačija priča. Ovako, niti znamo šta treba izmeniti u tim javnim preduzećima, šta uopšte nameravamo, zašto smo promenili ljude, koji je cilj kompletno svega toga što radimo. Dakle, mi imamo mnogo aduta protiv ovoga što je urađeno na ovakav način i naravno konstatujemo da su već ljudi iz praktično 4 stranke, to je Demokratska stranka, Demokratska stranka Srbije, Nova Srbija i G17+, to su stranke koje čine i vladu Republike Srbije u koaliciji. Nažalost, po principu većine, s obzirom da Demokratska stranka ima 2 predstavnika u veću, a to nije rezultat, kako bih kazao, volje građana opštine Smederevska Palanka koji su se jasno izjasnili na referendumu, već je rezultat činjenice da Demokratska stranka ima svog ministra u Ministarstvu za lokalnu samoupravu. Dakle, stranke koje su izgubile na izborima, odnosno na referendumu, izvinjavam se, koji je održan u Smederevskoj Palanci, Demokratska stranka i Demokratska stranka Srbije, koje su zajedno sa Radikalnom strankom i pokrenule pitanje referenduma i tu izgubile, dakle 6.000 građana je jasno reklo da nisu u pravu i da ne podržavaju njihovu politiku. Sada odlukom ministra koji je iz Demokratske stranke imaju većinu u ovom veću i donose odluke koje po toj logici nisu u skladu sa izbornom voljom građana opštine Smederevska Palanka. S kojim se odlukama tačno ne slažete? Pa znate šta, ja prvo ne mogu da se složim ni sa jednom odlukom o izmeni direktora, a da pri tome nemam izveštaja o radu i nemam razloge zašto su ti direktori smenjeni. Mi smo dobili materijal u kome se samo kaže menjaju se ti ljudi bez ikakvog obrazloženja. Ja sam takav isti stav imao i u samoj skupštini dok je ona egzistirala. Dakle, u više navrata sam insistirao da uvek kada se neko menja, postoje obrazloženje zašto se neko menja, da je loše radio ili da više ne može da obavlja tu funkciju iz raznoraznih razloga i da onaj ko se postavlja, takođe za njega postoje obrazloženje i da znamo koga postavljamo i zašto ga postavljamo, šta je cilj proste izmene, da li je cilj promene nekih ljudi stranačka pripadnost i simpatije ili nesimpatije ili je cilj poboljšanje rada u javnim preduzećima i neki napredak koji bi se odrazio pozitivno na građane Smederevske Palanke. Dakle, to je naš generalni stav i mi ćemo ga tako zastupati dokle god imamo priliku da ga zastupamo. Mislim da još jedna stvar dominira u funkcionisanju veća do sada, to je činjenica da se dalje nastavlja sukob između sada veća, kao predstavnika bivše skupštine i predsednika opštine. Dakle, mi smo imali jednu situaciju gde su bili u koliziji predsednik opštine i skupština kao zakonodavno telo. Taj sukob je kulminirao pokretanjem postupka referenduma, na kome je predsednik opštine ostao predsednik opštine. Nažalost, umesto da se sada spusti lopta i da se krene da se razmišlja u pozitivnom smislu, da se napravi jedna korektna saradnja između zakonodavne i izvršne vlasti, jer samo saradnja omogućava dobro funkcionisanje i pozitivne efekte svega toga, nastavlja se sukob.
I taj sukob, ja ne znam, imam utisak da će kulminirati i da će se desiti još neke loše stvari koje onako lošu situaciju u našoj opštini pogoršavaju drastično. Evo, sada je trenutno aktualno pitanje vodosnabdevanja i ja sam i na malopređašnjem veću rekao da smo mi još u 2006. godini upozoravali da će do ovoga da dođe. Skupština nas tada nije saslušala, nije stavljena na dnevni red. Sada isti ljudi koji su bili u Skupštini, pri tome i sebe, dakle, pominjem, imaju priliku da ponovo odlučuju o tome. Ali se postavlja pitanje zašto to nije rešeno na vreme. Zašto smo došli u situaciju da nemamo vode ili da ga imamo samo 2 sata dnevno, a mogli smo tu taj problem da rešimo još prošle godine. Da smo uzeli ozbiljno razmatranje stanja u vodovodu, da smo iskupali nove bunare, da smo revitalizovali bunare koje imamo ovde na našem izvorištu, situacija sigurno ne bi bila ovakva. Nažalost, zbog eto tog sukoba, zbog ideje i stava ljudi da nečiji predlozi su dobri i kvalitetni zato što je on, evo, uz nas i pozitivno misli o nama, a drugi predlozi nekih ljudi koji imaju svoje mišljenje nisu kvalitetni, dolazimo u ovakvu situaciju. To se zove politički sukob koji ključa u opštini Smederevska Palanka, a koji za rezultat ima, evo, ne možemo da se istuširamo. To je, mislim, onako najdrastičniji primer, naravno i sve drugo. To ničemu ne vodi. Ja sam više narod apelovao i danas na veću i na prethodna 2 veća u kojima sam prisustvovao da se okanemo takve politike. Političari su ljudi koji su konkurisali za radna mesta na izborima, dobili, mi koji smo tu u Skupštini, dobili su ta radna mesta i sada je naš posao da radimo u interesu građana. Veliku raspravu na današnjem zasedanju privremenog organa izazvala je dodela titule počasnog građanina Smederevske Palanke i predlog da se ta počast dodeli licu koje nije iz našeg grada. Ako već ustanovljavamo tu titulu počasnog građanina, mislim da prva osoba koja bi bila imenovana za počasnog građanina mora da bude Palančanin, jer moramo najpre sebe da ispoštujemo da bismo mogli da poštujemo druge. Mislim, Palanka ima toliko zaslužnih ljudi koji su živjeli i radili ovde, ima i oni koji nisu živjeli ovde, ovde su rođeni, to su velika imena koja su čak i na nekim međunarodnim nivoima poznati i priznati. Evo da pomenjem samo recimo gospodina Milutina Srećkovića koji je bio vrsni književnik, vrsni književni kritičar, pa preko Vlade Vojinovića, gospodina Dušana Narića i mnogi drugi koje ja ne znam, ali koji su ostavili pečat i trag u Palanačkoj opštini, tako da mislim da mora to da bude prvo Palančanin, a onda sve drugi. Na sednici između ostalog doneto rešenje o imenovanju izvršnog odbora opštinskog vatrogasnog fonda, a takođe razrešen je član školskog odbora osnovne škole Vuk Karadžić.